Opštinska biblioteka Kovačica je osmu godinu za redom sa ciljem unapređenja razvoja i prezentacije književnog stvaralaštva i kreativnosti objavila konkurs Kovačički mozaik. Književni deo konkursa podeljen je u tri kategorije. Prva kategorija obuhvata učenike od prvog do četvrtog razreda, druga učenike od petog do osmog razreda, a treća srednjoškolce, studente i odrasle. Ovogodišnje teme su Neću i tačka, Lavirint i Slobodna tema. Ja mislim da je već to relativno poznato. Ajde da sve i ne kažemo. Mi smo sam konkurs objavili na našem sajtu, pa ja bih voleo da naši gledaoci pogledaju šta tu sve ima, znači pa tu mogu da pročitaju detaljne informacije o konkursu. Ja ću samo reći da kao i uvek imamo tri teme. Jedna od njih je najomiljenija, to je slobodna tema, znači možete učestvovati znači, sa čime god želite kada je u pitanju literatura. Kao i uvek, podeljeno je po uzrastu, znači imamo osnovnu školu, imamo srednju školu, imamo odrasle, imamo studente. Na konkursu mogu učestvovati samo građani opštine Kovačica. Učesnik može da pošalje najviše tri prozna ili poetska dela, do sada neobjavljivana i potpisana šifrom. Razrešenje šifre, odnosno ime i prezime autora, treba dostaviti u posebnoj koverti. Na svaki poslati rad treba naznačiti kategoriju u kojoj učestvuje. Rukopisi konkursnih radova se ne vraćaju. Kada je reč o informatičko-kreativnom radu, tema je slobodna, vremenski okvir treba da bude veličina filma ili prezentacije do 20 megabajti, a trajanje do 3 minuta. Forma konkursnog rada treba da bude PowerPoint prezentacija ili videoklip. Prilozi se mogu poslati na mail adresu biblioteka.kovacica@gmail.com. Novina je što ćemo u novom informatičkom delu konkursa omogućiti da se stvaraju neke slobodne video forme. Znači, do sad su to bile PowerPoint prezentacije ili neke slične prezentacije, a ovog puta ćemo eto, omogućiti da ljudi stvaraju najjednostavnije rečeno videoklipove već prema potrebi. Radove koji zadovolje određenu umetničku ili dokumentacionu formu ocenjivaće stručna komisija i dodelit će tri glavne nagrade u svakoj kategoriji. Konkurs traje do 4. aprila, a objavljivanje rezultata i dodela nagrada biće svečano upriličeni na Svetski dan knjige i autorskih prava 23. aprila.